gde nam je zapravo dobar početak ove priče? Pa sad ti evo ispred sebe držiš knjigu. Mm-hmm. Ja sam objavio knjigu, to je kao bio neki povod za ovaj razgovor. Da. I sad do knjige je došlo tako što sam ja proveo izvesno vreme u zatvoru. Da. A u zatvoru sam zaglavio zbog ganđe. Mogu samo ako naj... Znači, ja se u knjizi nisam nešto dodirivao razloga mog odlaska. Znači, to su više kao moji neki doživljaj zatvora. Mm-hmm. Razlog je, mom cimeru i meni u Zrenjaninu je policija u stanu na polici, poput ove sad ovde, pronašla 72 grama marihuane u jednoj kesi. I mi smo bojice zaglavili zatvorske kazne. Lepe. Lepe. Koliko si ti dobio? 3,5 godine. 3,5 godine. Da. Koliko je on dobio? 4. Za 70 grama marihuane? 72. 72. Mislim, kad već govorimo o 70, ajde govorimo i 72. Naš, i ta dva. Mi smo osuđeni za dva krivična dela. Mm-hmm. Jedno je proizvodnje i stavljanje u promet, a drugo je omogućavanje uživanja. Ujebot. To se tako lepo zove, da. E sada, to nam otvara spektar nekih tema. Ovaj, ja sam imao već epizode posvećene baš tome, tako da ljudi ukoliko budu zainteresovani mogu da ih poslušaju. Gde smo se bavili jednim velikim zakonskim problemom koji postoji i zbog kojeg mnogi ljudi trpe u ovoj zemlji, to je da mi nemamo zapravo nikakvu klasifikaciju psihoaktivnih supstanci. Droga zakon. Je droga. To je to, Srbiji. That's it. Znači, da li je heroin ili je marihuana? Apsolutno, pred zakonom je isto. Potpuno ili isto. Ili bensedin ili šta god već. Da. I ti zapravo se nalaziš na milost i nemilost u suštini ono, sudije, policajaca ili koga god, kakvi, znaš, na kakve ljude naletiš i kako su se oni zainatili u tom trenutku, zavisi kako možeš da prođeš. Znaš, tebi policajac ako nađe joint ono, na ulici, može ti pravi strašan problem u životu. A možda prođe ništa, možda malo para, zavisi. Tako je. I tako, što znači da ti u stvari zavisiš od okolnosti, ne zavisiš, ne postoji nikakav zakonski okvir na koji možda se osloniš, jer okvir je vrlo jasan. Mislim, ja sam dobio dve minimalne zatvorske kazne. To je strašno. Znaš, mislim, meni je to prvo jedino krivično delo bilo. Znaš, nije 3 godine za stavljanje u promet i 6 meseci za omogućavanje uživanja. To su dve minimalne kazne. Znači, mene niko nije odrao, ja sam dobio kao koliko mora. Da, koliko zakonski mora, da. Čoveč. Neverovatno je, bote. I ovaj, taj proces je, mislim, koliko trajao? Za početak, kako su vam uopšte panduri tu došli, upali, šta je to, ko je, ono, zašto bi vam upao neko u stan? Ajde ovako sad, da nekako... Da. Razbijemo to. Mi jesmo kupovali 100 grama marihuane, mislim, da. Sad je prošlo iz dovoljno vremena, odrobili smo bojice to, pa kao. I znaš i sam kako ljudi koji puše travu, to košta. Da. I da bi ti pušio travu, mislim, pritom čak i nisam toliko neki ono energičan pušač trave kao mnogi što jesu, da. Ali da bi ti to bilo za džabe, ti nekako to, znaš, mi kupimo 100, pola zduvamo sami, pola, ti uzmeš 10, ti uzmeš 5. Mislim, da se ne lažemo, ljudi koji me poznaju znaju da nisam neki ono iz tog kriminalnog miljeja nikad bio i... Ne bi ni bio ovde da jesi. I to je trajalo koliko? 2 meseca. Od prvi put kad smo nabavili tu količinu trave do momenta kad smo bili u pritvoru. Mm-hmm. Uglavnom, neko iskoristio jednog našeg poznanika i došao sa njim kod nas u stan preko dana. Ja sam ovako poslao devojci poruku kako krećem, pošto sam trebao da krenem u Pulu da se nađem s jednim bendom i da ih vozim turneju. Aha. Da budem na moru 3 dana na festivalu Sea Splash i da ih onda posle Sea Splasha vozim 10 dana po Francuze. Da, bio sam na Sea Splashu, dobar festival. Dobar, da. Ja, bio sam ja i pre i posle, tad nisam. Da. I? Uglavnom mi smo, ja ulazim onako u stan da se javim cimeru i drugaru jednom i gledam dva tipa koji u tom trenutku vade značke i govore, e da, mi smo policija. I ti sad možda ugasiš to pojačalo i ti... Znači oni su ušli u stan, otpičan stan, javili se mojim cimerima, rekli tu cef, oni rekli otišao da kupi sendvič, sad će da ide na more. Da. Sačekali 5 minuta. I kakav je to trenutak bio? Čudan, ono, mislim, znaš, kako da kažem, prvo nisam sanjao uopšte šta me čeka. Mm. Znaš, mi smo, čak smo peške su nas odveli, pošto smo blizu policijske stanice smo živjeli. Odlaziš tamo i sad tu kreće, znaš kako to, ono, good cup, bad cup, vamo, tamo, znaš, nekako bi sad, ne bi da detaljišem previše, ali prošao je dan, ti shvataš da to sad više nije no, nego da postoji problem. Dodeljuje mi se advokat po službenoj dužnosti, gde neka žena dođe i mi kaže, slušaj, ja se ne bavim ovim, ti moraš naći pravog advokata, ti imaš problem. Kao, najbolje što mogu ti sad kažem, da se braniš ćutanjem. Dobro, dobro. To znači da će te zatvoriti. Da. Dobro. Tebe su odmah zatvorili, ja.
ja sam samo me prebacio iz policijske stanice u zrenjaninski zatvor. I... Samo koja je ta godina bila? 2012. 2012. Da, da. Mislim, tu me razdvajaju sa Cimerom. Mislim, sećam se, mi smo se to leto družili. Ti si, tako, mi smo se družili kad sam ja izašao iz istrage, sledeće godine. Aha, sledeće godine kad si izašao iz istrage, okej, okej. Uglavnom, mislim, ja sad govorim u svoje ime, ali sve se to paralelno sa mnom događa i tomom Cimeru, znaš, da, nekako, da. Ajde, sad pričam. Jeste bili zajedno sve vreme ili su vas odvojili? Ne, odmah su nas razdvojili, ne možete tu više. To je onog momenta kad su nas uhapsili, su nas i razdvojili. Ja sam sam u samici nekoj policijski, u zatvoru. Mislim, ja samo znam cijeli život gde je ta zgrada. Znaš, prošao sam tu da 100 puta, tu u centru Zrenjanina. Znaš, čuješ neke zvukove vamo tamo. Mislim, a zatvorska soba kao na filmu, ono, krevet, jedan skršeni, još jedan pored, ti si sam, jedan prozorčić. Imam osjećaj da sam u suterenu nekom, znaš, čujem loptu kako tapka ujutru i tako. Znaš, znači, ono, čuješ da ti je iznad glave nekako. Nemaš osjećaj, dezorijentisan si malo, znaš. Da, da, da. Ona vratanca, samo doručak i to. I ja sam tu razmišljao sad kao, aha, dobro. Ne znam, sećam se, Rabas kad je zveknuo drugar jedan nešto u Beogradu s 200 grama, lupam sad, znači tako sad vrtim kroz glavu koga znam da je najbo bio na taj način, da. I kao, ne znam, prošao uslov, pa onda koga zna, aha da, Jašar bio u zatvoru, dobro, i sećam se njegove priče posle trećeg hapšenja sa marihuanom, gde mu sudinica govori, Jakšiću, moraš u zatvor, da, da, dobio 4 meseca, 6 meseci, tako nešto, i sad vrtim kao, dobro, ajde, prvi put mi je, znači, zamišljam ja, znaš, bit će sad sranje, znaš, sad mama, tata, svi će da znaju. Mislim, znaš, vidite, oni sve znaju šta se događa, ali drugačije kad da. Si ti sad uhapšen, znaš, znači, nekako prolazi 48 sati, ne kapiram ja i dalje šta me čeka. I tek onog momenta kad su me odveli, kad ti dolaziš u grupnu sobu među druge ljude, koji me pitaju, aha, jesi ti Aleksandar R ili si Milan Č? Rekao mi Milan Č. E, momak, kad ćete se vi hašere pametiti 3 godine, ti ne gine, znaš. I su, jo, razmišljam, lažu, razumeš, znaš, ono sad, misli, pazi, ti si, jedno tu imaš 14 nekih ljudi da. U sobi, ko ono filmu, ono, goli do pola, sija sunce, leto, 40 stepeni, Zrenjanin, nema vode, ono, baloni vode stoje na, mislim, haos. Da. I tek kad me odvedu kod istražnog sudije, to se sve tako događa, mislim, a tamo su sud i zatvor spojeni, pa to se sve nekako u jednom danu izdešava. Pojavljuje se tip koji kaže, ja sam tvoj advokat, angažovali smo tvoji porodice, prijatelji, te imaš problem, takav i takav, preti ti kazna ta i ta. Tu ja shvatam šta sa mene čeka, da je to tako, znaš. Da. I nekako to prihvatiš, proveo sam 3 meseca. E sad, to me zanima, kako šta znači nekako to prihvatiš, znaš, to kao, šta, miriš se sa sudbinom pa, ili... Ne miriš ili, se... Ili imaš neki panični napad, nemam pojma, znaš. Ne mogu mislim, da ti ja kažem odlepio, tako, pa mislim, odlepiš, ali nekako te puno toga te upuca, znaš. Da. Znači, ono, manje razmišljaš o tome šta će biti za 3 meseca, nego ono, aha, dobro, šta ti se ruši sad u ovoj nekog najbližoj budućnosti, da. A sad i u toj sobi ima 3 slobodna kreveta, ovi ti kažu, čekaj malo, znaš, niko ti ne kaže sad sedi na ovaj krevet ili na ovaj, znaš, ne kaže Murija je sad to tvoje mesto, znaš, nego, znaš, sve, samo nekako puno toga ti se događa tu da bi razmišljao šta to znači dalje. Da, tako da. Nekako sam ja to, znaš, puno ti stvari obuzme pažnju. Da ne stigneš da, znaš, verovatno ti neko lupi macoli i kaže sad će ići 3,5 godine u zatvor, stvarno, to je to, malo bude drugačije. Da. Nego ovako samo gledaš nekako da se to uklopiš, da se izdogađa, kao i kad će prva poseta, kako je da pišeš, ovo, znaš, malo da, znaš, nešto da ti se dogodi, to mi je tako bilo. Da. I? Dolaziš kod istražnog? I tu se branim ćutanjem, isto po nalogu advokata i određuje mi se pritvor. Koliko? Pa oni ga određuju na do 30 dana. Aha, znači to znači mogu sutra te puste, a 30 dana smeju da te drže i smeju to da produže svaki put ako imaju neki osnov. To najavi znači 30 dana. Da, ja sam bio u pritvoru 3 meseca, 87 dana tačnije. Dva razloga su bila mog držanja u pritvoru, da ne utičem na svedoke i da ne ponovim krivično delo. I žalio sam se uz pomoć advokata na to da ne ponovim krivično delo i ta je tačka ukinuta. Jer kao, koji je osnov da ponovim, jer je meni to bilo prvo krivično delo. Znaš, to obično kao daju nekom ko je ponavljač, pa kao, znaš, ako ga pustimo, opet će da brlja, kao ja ipak sam se tu kao, bio sam good guy. I kad su svi svedoci koji su trebali da svedoče rekli svoje, mene puštaju. I sad tu počinje onda jedan čudan period života. Znaš, ti si slobodan, srećan si, kao izašao si iz otvora, znaš, mislim, ali nemaš pasoš,
Da. Svake dve, tri nedelje neko ročište, ovo, ono, znaš, znači, konstantno si u tom nekom, znaš, nisam se vratio u Zrenjanin, devojka mi se tamo, umeđu vremenu preselila u Novi Sad, samo sam otišao kod nje tamo. Znači, onda svako malo kako upadneš u neki životni ritam, kao zaliči da je normalno, onda te tako lupi prvostepena presuda, pa ne znam, znaš, znači, konstantno si u nekom, ono, i to ti niko ne broji, a to je trajalo godinu i nešto dana. Znaš, to je neki grozan period gde si kao, znaš, počnem da radim sa firmom nekom u Novom Sadu, ponudi mi se kao da se ja zaposlim tu, i onda moram kažem, pa da, ali mene čeka najverovatnije zatvor. Znaš, ne, ono, šta sad da se tu, ne vidim da zajebem te ljude s kojima kao je krenulo na lepo, znaš. I tu smo mi negde u tom periodu radili na turnirima od Bojkaške, ti si bio, da. Voditelja, ja, Tonac. I bleli smo po ceo dan zajedno, brate, od jutra do mraka, znači ne shvatate kako je to bleja bila, brate. Nedelju dana traje turnir, tako nešto. Taj. I to budu 3-4 turnira godišnje, da. Tako da smo mi celo leto... Beograd, Novi Sad. Kragujevac i Niš. Bio. Da, ne mogu više se setiti, bilo Beograd, ih je... Novi Sad, Kragujevac i Niš su bili. Nisam bio u jednom od ta dva. Kragujevac, jednom sam bio, na jednom nisam neko drugi. Da, ko će se setiti toga? Da, znaš, bilo je, mora ročište, ne diš nigde. Jasno. Nego se baš dogodilo tad tog leta... sam dobio prvostepenu presudu ili tako nešto. Pa znam, ti si se pojavio, jedan dan smo blejali, to je bila stara, pozdrav za celu ekipu, znaju oni ko su ako slušaju, a verujem da će slušati kad smo nas dvojica u pitanju, koji su bili sa nama u tom periodu, dosta smo se dobro sezali. Ja se tačno sećam kada si ti došao i bio u fazonu, znaš kako... Ti si onako... dobio posao za Vice, zvao te neki iz Londona, a ja sam dobio zatvor. Tako je. Da.